Poštovani predsedniče Narodne skupštine, gospodine Orliću, poštovane kolege narodni poslanici, poštovani predstavnici ministarstva i međunarodnih organizacija, poštovani predstavnici Agencije za energetiku, pozdravljam sve prisutne i kao inicijator osnivanja parlamentarnog foruma za energetsku politiku Srbije i kao predsednik foruma od prethodne tri saziva. Danas mi je velika čast i zadovoljstvo da vas ugostim i da zamolim uvaženog doktora Vladimira Orlića, predsednika Narodne skupštine, da otvori ovaj osnivački sastanak. Reč ima gospodin predsednik Orlić. Izvolite, gospodin Orlić. Hvala vam puno, poštovana gospođa Tomić, dame i gospodo, narodni poslanici i uvaženi gosti, zadovoljstvo mi je da otvorim i pozdravim današnji skup i osnivački sastanak Parlamentarnog foruma za energetsku politiku, koji će biti četvrti forum konstituisan u našoj Narodnoj skupštini. Dakle, ovo je četvrti uzastopni saziv u kom se ova neformalna grupa, odnosno telo, formira sa ciljem da se bavi analizom politika i različitih rešenja u jednoj veoma važnoj oblasti. Energetika je nedvosmisleno takva oblast zbog značaja koje ima u društvu svakom, jer se ona nalazi negde u pozadini svih drugih rešenja i politika u najširem mogućem smislu. Imao sam i lično zadovoljstvo da učestvujem u radu ovog parlamentarnog foruma prethodnih godina i sa ostalim ljudima koji su u njemu radili, govori mnogo puta na temu koliko je energetika važna, i to je uvek tako, u svako vreme je tako. A u ovo današnje vreme, u specifične okolnosti za svet, Evropu posebno, samim tim i za Srbiju, u nekoliko iznačajnija. I zbog tektonskih promjena koje je taj svet doživeo i koje se u oblasti kao što je energetika osjećaju na poseban način, zbog višestrukih kriza, ali i potpune promene paradigme i načina odnosa u različitim oblastima unutar energetike same. Svedočili smo svi u poslednjih godinu dana koliko su to velike promene. Nešto što smo smatrali za već uspostavljeno mišljenje i odnos prema stvarima promenio se u potpunosti. Čak i one političke strukture koje su kao obaveznu stvar podrazumevale da smo duboko ušli u proces kada su ugalj i termoelektrane prevaziđene. Danas, vidite, zbog svega što se dešava, menjaju odnos po tom pitanju iz korena. I ne samo da se više ne radi tako intenzivno na zaustavljanju upotrebe termoenergije, već se vraćaju nazad u upotrebu ranije zatvorenih kapaciteta. To je drastična promena. Decenijama je važilo da je nuklearna energija potencijalno najštetnija, potencijalno najopasnija. A danas, vidite, postoji jednodušan stav da je u stvari zapravo najbolja kada je reč o zaštiti životne sredine i ekološkim standardima. I tu imamo potpuno okrenute procese da se ono za što je predviđeno da će biti zatvoreno, danas ne samo vraća upotrebu, nego se razmišlja o novim značajnim ulaganjima upravo u te vrste kapaciteta. Tako da velike su ogromne promene, samim tim potpuno drugačija, da ne kažemo i teža i složenija pitanja kojima treba da se bave ljudi koji analiziraju energetsku situaciju i traže rešenje u toj oblasti. A kada je o krizama reč, videli smo ih mnogo u prethodnih godinu dana samo, od pitanja izvora preko pitanja različitih transportnih kanala i distribucije, pa sve do finalnog plasmana prema različitim potrošačima. Krizna pitanja su bile pitanja odgovarajućeg skladištenja, ali i proizvodnje struje, krize cena u potpuno nekontrolisanim uslovima otvorenog tržišta, kad vam se i cena nafte i cena gasa menja ne na dnevnom nivou, nego i sata u sat, a tako da je to uvek skuplje od onoga što ljudi očekuju. Bilo je mnogo velikih i teških pitanja. I ono što je za nas važno, zahvaljujući državnoj politici koju smo vodili, zahvaljujući merama koje smo preduzimali, građani Srbije mogu da budu zadovoljni onim odgovorima koje smo pronašli u to toliko teško vreme. Dakle, obezbedili
da našim ljudima ne nedostaje ničega. Postarali se da kad je reč o ceni struje, o pristupačnosti i o tome koliko je niska, budemo i dalje najbolji u Evropi. U sve to da po ceni energetske zajednice Srbija ima mesto lidera kada je reč o sprovođenju politika i realizaciji ustanovljenih mera. To su veliki i važni rezultati, ali to ne znači da je posao gotov, naprotiv. Mnogo je pitanja na koje ćemo morati da tražimo najbolje odgovore, mnogo je izazovima sa kojima ćemo morati da se nosimo i zato je forum poput ovog pokazao da ume da pruži značajan doprinos na tom planu. Prethodnih godina bio je, dakle, ne samo mesto na kom se vodi otvoreni politički dijalog, važna debata i tražila rešenja i kada je reč o onome što je osnovni posao Narodne skupštine, to je da se bavi strateškim aktima i da donosi zakone, već i da pronalazi odgovarajuće odgovore i rešenje kroz amandmanski rad. Bio je forum mesto na kom se vodila, pored te političke, i vrlo kvalitetna i važna stručna rasprava. Dakle, mesto na kom su narodni poslanici razgovarali o svim ovim temama i mnogim drugim, i sa predstavnicima vlade, i sa predstavnicima nezavisnih regulatornih tela, privredne komore, privrednih društava, javnih preduzeća i međunarodnih organizacija, ali i relevantnih naučnih institucija i stručne javnosti u najširem smislu. Dakle, pravo mesto da se ovim i ovako važnim pitanjima govori. Uveren sam da će to biti i u ovom našem 13. sazivu. Vama, gospođo Tomić, koristim priliku da sada zahvalim na tome što ste uspešno, izvanredno rekao bih, vodili ovaj parlamentarni forum tokom prethodna 3 saziva. I svima vama hvala što pokazujete interesovanje za ovu vrstu teme i što ste spremni da na njoj ozbiljno i posvećeno radite. Računajte u tom poslu na podršku Narodne skupštine. Svakako, bit će mi zadovoljstvo da, koliko god budem u mogućnosti, pomognem i lično. A svakako, uspešan današnji rad, ovaj konstitutivni sastanak i sve ono što se nalazi pred vama tokom ovog saziva Narodne skupštine želim. Hvala vam puno. Zahvaljujem se, gospodine predsjedniče, na podršci i na ovako lepim rečima. Ja samo da obavestim i prisutne, gospodin predsjednik treba da otvori jedan skup festival igre u holu Narodne skupštine za nekih 30-ak minuta. Mi se nadamo da ćemo do tada i završiti ovo konstituisanje, pa ćemo se možda i pridružiti. I hvala vam što ste izdvojili vreme danas da otvorite ovaj skup. Hvala vam, pozdravljam. Hvala. E sada da nastavimo, znači, sa konstituisanjem, odnosno sa ovim sastankom. Želim da vam kažem da je od 47 poslanika koji su popunili pristupnice i žele da budu članovi ovog foruma, 31 poslanik je prisutan i 7 predstavnika međunarodnih organizacija, njih bi posebno se zahvalila što su došli, zato što su oni naši saradnici i organizacije koje su nas podržavalo ova prethodna 3 saziva. I kada god smo imali sastanke i ovog tipa i kada smo išli u posete određenim destinacijama koje su vezane za oblast energetike, oni su stvarno uvek bili tu što se tiče poslanika. To je UNDP, GIZ i Beogradski fond za političku izuzetnost i to je ono što nama u stvari daje veliko samopouzdanje, jer kad je trebalo praktično da dođe do formiranja ovog foruma, još pre mesec dana, pre toga su pitali, a da li će biti formiranje ove neformalne poslaničke grupe? To je u stvari pokazatelj da negde su navikli na ovu saradnju i za nas to predstavlja veliku čast i zadovoljstvo da smo ipak ostavili trag od 2014. godine kada je prvi put formiran, izvinjam se, 15. Tada je imala ova neformalna poslanička grupa 20 poslanika i 80 takozvanih neparlamentarnih članova. Ovo o čemu je predsednik govorio. Predstavnik je svih institucija, od ministarstva, znači članova vlade, do Agencije za energetiku, preko Privredne komore, preko naučnih institucija,
pa sve do toga da je prepoznata bila i od strane međunarodnih fondacija koje su zaista se trudile da ovde ugoste predstavnike i evropskog parlamentarce koji su članovi ovih nadležnih odbora, ali i stručnjake iz oblasti energetske tranzicije, kao i nemačke poslanike koji su zaista ovde davali svoja mišljenja i iskustva koje su oni prolazili u proteklih 50 godina u ovoj oblasti. 2016. godine sa novim sazivom ova neformalna grupa imala 35 članova, a 2021. 29, iako je tada, podsjetit ću vas, bilo vreme korone. Na tim događajima zaista smo imali prilike da unapredimo, uvek su bili predstavnici energetske zajednice kao naši gosti, koji su uvek i pre samih izveštaja koje su podnosili Odboru za privredu, trgovinu, turizam i energetiku imali prilike da čuju i naše mišljenje i razmene negde ono što je vrlo bitno kad je u pitanju napredak Srbije u ovoj oblasti, s obzirom da oni svake godine govore o tom unapređenju i kad su bile direktive tog trećeg paketa i kad su bile direktive četvrtog paketa. Tako da je za nas od velikog značaja upravo su bili ovi sastanci. Različite su teme bile i ja ću vam reći koje su bile, ali i koja je suština u stvari razmene ovih informacija, jer ovo je jedna platforma za dijalog gde želimo da čujemo svi različita mišljenja i ideje, da prikupimo to na jednom mestu, da usmerimo kako državnim organima nadležnim, tako i svim međunarodnim organizacijama, jer mislimo da je to neophodno da bi postojao dijalog. Što se tiče sastanaka, u prvom sazivu 2015. do 2016. bilo ih je 8, u drugom sazivu 7, a u trećem 2020. i 2021. svega 2, upravo zbog onih COVID mera. Međutim, ono što je za nas od velikog značaja bilo, ako se podsjetit ću vas, 2021. godine su donešena 4 takozvana zelena zakona, odnosno zakona iz oblasti koje su direktna primjena zelene agende, sa kojima je Srbija praktično otvorila mogućnosti za otvaranje tog poglavlja 4 koje je obuhvatalo i zaštitu životne sredine i energetiku poglavlje 15, pošto znate da je Evropska unija umeđu vremenu promenila svoju metodologiju pregovora sa poglavlja, prešla na određene pakete. I za nas je veoma velikog značaja da su najvažnije teme koje je ovaj forum imao, pre svega paneli o energetici. Podsjetit ću vas da je Narodna skupština po poslovniku dužna da usvaja strategiju razvoja energetike Srbije i ta strategija je razvoja bila Republike Srbije do 2025. sa projekcijama 2030. posle donošenja tog novog zakona o energetici, znači 2015. godine. Tada smo imali zaista jedan veliki forum koji je imao svojih 5 zasebnih panela. Upravo strategija kako je bila podeljena po oblastima, tako smo imali zaista veliki broj stručnjaka na ovim panelima i prisustvo poslanika, tako da je strategija koja je išla u plenum bila u stvari zaista dobro pripremljena. Jer najvažnije je da mi poslanici suštinski imamo jako dobre informacije o ovoj temi i možemo da diskutujemo na jedan kvalitetan način, uprkos tome što javnost misli da jednostavno poslanici baš nisu dovoljno informisani po različitim temama. Iskustvo i prezentacije imali smo od predstavnika vlade Nemačke pokrajine Baden-Württemberg, to treba da kažem i da je delegacija bila tamo i gost. Imali smo informacije o mogućim modelima finansiranja energetske efikasnosti, onda su razmenjene informacije koje se odnose na unapređenje zakonodavstva kad je u pitanju biomasa, zatim deo koji se odnosi na predlog zakona o rudarstvu, izmena i dopuna zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima, znači 2 godine pre donošenja samog ovog paketa. Zatim su razmenjena iskustva sa nemačkim parlamentarcima kao i sa evropskim parlamentarcima i onaj deo koji je najinteresantniji je to su inovativne rešenja kad su u pitanju finansiranje projekata u ovoj oblasti i onaj deo koji se odnosi isključivo na energetsku efikasnost i na deo koji se odnosi na
integrisani nacionalni plan za klimu i energiju, koji mislim da je započeo prethodno ministarstvo, napravilo jednu zaista zahtevnu radnu grupu iz različitih oblasti, gde su pokušali da stave određene predloge i upravo sa ovim inovacijama o koje je predsednik govorio, i pitanje energije, dobijanje iz vodonika, i pitanje nuklearne energije, i znači naše stanovište Srbije po mnogim pitanjima koje se sada menjaju. Sad najnoviji detalji kada je u pitanju sama Evropa je da je Evropa sebi postavila neki cilj reformu energetske politike, s time što je pokušaj očito mnogih zemalja da unificiraju cenu, proizvodnu cenu električne energije, što naravno to izaziva veliko neslaganje unutar samih članica. Kako će oni izaći sa tim svojim dijalogom i dogovorima, mi to ne znamo, ali očito je da oni koji posjeduju resurse i energente se ne slažu sa tim pravilima, zato što to ruši sva pravila o kojima nama govore ovde, a to je tržište, tržište, borba, konkurencija i znači dobijanje što manje cene energenata zahvaljujući konkurenciji. I to je ono što nama od velikog značaja, da mi to čujemo prvi ovde od onih koji učestvuju u takvim procesima, i mi ćemo se truditi zaista da ugostimo takve ljude. Koji su rezultati konkretnih foruma? Znači, ako nas neko pita, pošto verovatno opozicija želi da čuje koji su to konkretni, znači, rezultati. Pored ovog platforme koja je potpuno neutralnog karaktera, kad govorimo o donošenju bilo kakvih političkih odluka, konkretni su, znači, oni delovi koji se odnose na sastanke, koji će nam dati pre svega veliki broj informacija unapred, kada su u pitanju bilo kakve rasprave i donošenje politika. Zatim, deo koji se odnosi na konkretno podnošenje određenih amandmana. Zatim, određene posete koje smo imali i mi, a i znači, mi smo imali prilike da ugostimo određene ljude, i deo koji se odnosi na rasprave o zakonima koji su bili, znači, deo zelene agende, a koje u stvari su nam, znači, omogućili, kao što sam rekla, da otvorimo određeni klaster koji obuhvatao sve ove zakone. Za nas je od velikog značaja da Srbija i dalje je u oblasti propisa kada su u pitanju oni projekti vezani za zelenu agendu i kada smo na evropskom putu. I za nas je od velikog značaja da sekretarijat u novom sazivu će imati prilike, znači, na odboru za privredu 24. marta da izvesti praktično parlamentarce o napretku Srbije u ovoj oblasti. Tako da, za sve predloge, ne samo za ovaj deo koji se odnosi na izveštaj, koji imate prilike da nađete i na sajtu same energetske zajednice, ne znam da li je stigao u Skupštinu, da li je preveden, mislim da će narodni poslanici takođe dobiti i ovaj dokument, imaće priliku da pošalju sve svoje otprilike inicijative, pitanja i forumu, da bi jednostavno u toj raspravi, kada dođu novi predstavnici energetske zajednice, mogli narodni poslanici zaista da pitaju. I samim ovim, znači mojim uvodom, predlažem za današnji dnevni red da on bude sledeći. Pod jedan je razmatranje predloga odluke o osnivanju parlamentarnog foruma za energetsku politiku Srbije, zatim tačka 2, predlog pravila o radu parlamentarnog foruma, tačka 3, izbor predsednika parlamentarnog foruma, i tačka razno. Naravno, po tačkom razno, ja mislim da će imati prilike kogod bude želeo ovde da se obrati, da se predstavi pred svima nama i negde oko 2 do 3 minuta da izloži ono što smatra da je potrebno. Znači, predložila sam ovaj dnevni red zato što moramo da formalizujemo, bez obzira što je neformalna poslanička grupa, ovaj rad sastanka, pa tako, eto, pitam prisutne poslanike, 31, koji su ovde prisutni, ko je za ovakav dnevni red, da li neko ima neku dopunu, ne? Molim službu da prebroje jednoglasno, jel? Jel ima neko protiv? Nema, uzdržanih nema. Konstatujem onda da smo usvojili ovakav dnevni red. Vi ste dobili na ulazu, znači, sve ove akte
o kojima danas govorimo. Znači, ako radimo po dnevnom redu, dostavljen nam je predlog odluke o osnivanju parlamentarnog foruma za energetsku politiku. Pa sad pitam da li neko ima možda neku primedbu ili nešto što se odnosi na pravila o radu. Mi smo se uvek trudili da ovaj predlog pravila o radu bude zaista u skladu sa svim pravilnicima koje i Narodna skupština ima sa drugim neformalnim poslaničkim grupama, s tim što, naravno, specifičnosti koje se odnose na energetiku smo zaista pokušali da implementiramo u njemu i niko do sada nikada nije imao predlog. Ukoliko mislite da nešto treba da se doda, mi možemo na nekoj od sledećih sastanaka to zaista da dodamo i implementiramo. Pa onda, evo, pitam, znači, da li neko ima neku primedbu, se javlja za reč. Ako ne, onda molim da se izjasnimo ko je za predlog da donesemo odluku o osnivanju parlamentarnog ovog foruma. Znači, ko je za? Protiv nema, uzdržanih nema, zahvaljujem se. Znači, jednoglasno smo usvojili ovaj predlog. Dostavljen vam je predlog pravila, znači, o radu parlamentarnog foruma. Taj predlog pravila takođe je u skladu sa... Ja mogu i da vam pokažem taj predlog pravila, znači, ima nekih 18 članova i on je, naravno, urađen takođe prema pravilnicima. Naravno da je to radilo zakonodavstvo i pravna služba Narodne skupštine, kao i za sve druge neformalne grupe, tako da pitam nekog da li možda neko ima nešto da dopuni. Nema. Onda stavljam na glasanje, znači, predlog pravila o radu. Ko je za? Protiv nema, uzdržanih nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovaj akt. E sada, pošto smo usvojili pravilo rada, treća tačka, molim vas, potrebno da izaberemo predsednika Parlamentarnog foruma za energetsku politiku Srbije, pa sad pitam da li neko želi reč za predlog. Ovde imam prijavljenog gospodina Drecuna. Izvolite, gospodine Drecuna. Poštovana koleginice Tomić, koleginice i kolege narodni poslanici, uveženi gosti, ovaj forum je u prethodna tri saziva postao najšira platforma za razmatranje najvažnijih pitanja vezano za energetsku politiku Srbije. Istovremeno, postoje paradigma demokratskog razvoja Srbije, jer je uspeo da ostvari interakciju najvažnijih državnih političkih subjekata, javnosti, civilnog sektora, međunarodnih organizacija. I to je ono što je verovatno jedan od najvećih uspeha. Platforma na kojoj možete da saznate nešto, na kojoj možete nešto da naučite, da razmenite mišljenja, da sučelite stavove, bez nepotrebnih političkih tenzija i bilo kakvog neuvažavanja onih koji govore o nekim temama, makoliko god one bile osetljive. Najzaslužnija za formiranje ovog foruma i za to što je on postao, ovo što sam rekao, jeste koleginica Aleksandra Tomić. Sa dovoljno energije prepoznala je i trenutak i potrebu da se formira ovakav forum. Intenzivno je radila, maltene vukla poslanike za ruku i ubeđivala zbog čega je značajan ovaj forum i uspela je da ga stavi u okvir koji je sada nezobilazan i koji može da da mnogo toga što može svima nama i poslanicima i stručnim ljudima da koristi u našem radu kada se razmatra energetska politika Srbije. Smirena, tolerantna, uvek otvorena za različita mišljenja i podstiče debatu, obrazovana sa dovoljno znanja vezano za energetsku politiku Srbije, mislim da je zaslužila da je predloženi da izaberemo da nastavi da vodi ovaj forum podjednako uspešno, a poznavajući joj verujem da će još više truda uložiti da forum bude još uspešniji. Hvala. Zahvaljujem kolegi Drecunu na ovako lepom rečima.
Samo da podsjetim, negde sam zaboravila u ovom uvodu da kažem, s obzirom da je kolega Drecu novinar, naravno da i novinari su bili aktivno učesnici u forumu. I moram da kažem da je dosta novinskih kuća negde počelo da profiliše novinare koji mogu da se bave uopšte praćenjem ove teme. Za nas je to bilo od velikog značaja. Znači, RTS ima jednu novinarku koja isključivo prati ovu temu. Zatim, određene platforme koje određene organizacije i novinske kuće predstavljaju, kao što je Energija Balkana, Jelica Putniković takođe je mnoge teme crpela upravo odavde iz foruma i održavala i organizovala konferencije. I kao što i ministarstvo, naravno, je učestvovalo u organizaciji mnogih konferencija i mi smo tu negde zaista bili uvek deo tih dešavanja i mislim da je to od velikog značaja, da se čuje za Skupštinu Srbije, da postoje ljudi koji prate ovu temu i da postoje zaista interesovanje javnosti za tim. Jer ipak smo i predstavnici građana i građani su zainteresovani za ove teme. Ja moram da pitam da li se još neko javlja za reč, da li ima drugih predloga. Izvolite. Poštovane kolege narodni poslanici, uvaženi gosti, ja sam Milovan Jakovljević, poslanik Srpskog pokreta Dveri. Moj kolega Milovan Drecun je dao jedan dobar uvodni šlagor za sve ovo i bez obzira što dolazim iz reda opozicije, mene iskreno raduje ovakav pristup nekom radu i nadam se da ćemo pobediti to stranačko u nama i da ćemo svi dati neki doprinos u svoje ime i ja ću dati podršku izboru gospođe Aleksandre Tomić. Tako da, bez obzira, kažem, na te različitosti u politici, mislim da ovde posebno ste naglasili, lepo napisali, da Parlamentarni forum za energetiku je neformalna grupa narodnih poslanika sličnog obrazovnog i stručnog profila, interesovanja, bez obzira na političku pripadnost. Nadam se da ovo neće samo ostati mrtvo slovo na papiru, nadam se da ćemo na osnovu ovoga raditi svih ovih dana pred nama i ja lično ću dati neki svoj skroman doprinos koliko bude mogu i podržavam vaš izbor za predsednika. Hvala. Zahvaljujem se gospodine Jakovljeviću. Nadam se da će sve stranke zaista shvatiti ovu poruku, isto kao što su i Dveri shvatile. Dobro, da se još neko javlja za reč? Ne. Onda prelazimo na glasanje. Stavljam na glasanje predlog gospodina Drecuna da gospođa Tomić bude, to je moja malenkost, bude predsednik, naravno, dalje vodimo ovo. Ima li neko protiv? Uzdržanih? Nema, konstatujem. Jedan je uzdržan, izvinjam se. Znači, sa 30 glasova za i jednim uzdržanim, konstatujem da je Aleksandra Tomić izabrana za predsednika Parlamentarnog foruma za energetsku politiku Srbije. Ja bih sada, znači prvo da vam se zahvalim svima na ovoj podršci koju ste mi dali i trudit ću se da održim kontinuitet u radu. Sad pod tačkom razno ja bih zamolila, ukoliko žele da se obrate pre svega naši gosti, predstavnici međunarodnih organizacija, ukoliko smatraju za potrebno. Ukoliko ne, onda daje mogućnost znači, da se obrate narodni poslanici. Izvolite. Evo, zahvaljujem se. Uvažena koleginice, ja vam zahvaljujem se ponovo inicirali ovaj naš današnji sastanak gde smo vas izabrali za prvu među nama. Svi smo svedoci kakve situacije što tiče energetike i mislim vi nastavljate neki kontinuitet koji je stvarno bio sa rezultatima u prethodnom periodu. Mislim, mi smo ovde sad mnogo veći broj poslanika odnosu na koje je bio prošlog saziva. Ja bih vas zamolio, koliko postoji mogućnost, da pošto ima veliki broj poslanika, da jedan deo jugoistočne Srbije imamo jednog koordinatora koji će moći zajedno sa vama da neke stvari, da vam prenosi direktne stvari sa terena. Ako to postoji mogućnost, to ništa nije ni funkcija, ni ništa. Evo, ja sam tu, mi smo bratim razredljivi čovjek sa iskustvom, znanjem, čovjek koji ima stvarno volje i želje i može da radi. Ako
to postoji mogućnost, to je nešto kao koordinator za jugoistočni deo, da ovde sa nama možda direktno sa vama kontaktira. Kolega Milija, nemojte da se ljutite, ali ne bismo da delimo regione. Evo, otprilike, ja mislim da je najbolje u stvari taj deo koji sam htjela na kraju sada da kažem, bez obzira ko će govoriti, da saradnica, znači bit će Nevena Čvokić do mene, imaće te nje nevena.cvokić@parlament.rs, moći ćete mailom, znači da uputite sve što mislite da je potrebno, da je kao tema, problem, da se rešava preko foruma. Znači, i ovaj deo koji se odnosi na određene izveštaje i probleme koji su na terenu, jer sad kad bi počeli da delimo regione, mislim da to ne bi bilo baš kao najbolje rešenje. Naravno, svi ćete biti pozivani u isto vreme, svima će biti upućeni, znači, predlozi i ono što drugi poslanici predlažu kao jedan informacija o tome šta smo radili između dve sednice i na kraju krajeva mi sledeću sednicu treba da zakažemo sa predlogom plana rada za naredni period. I mislim da je to onda od velikog značaja da ukoliko imate određene ideje što se tiče i vaših regiona, vaših gradova, slobodno predložite i da negde stavimo kao jedan od tačaka u tom planu. Znači, potpuno smo otvoreni i transparentni za saradnju sa svim delovima Srbije. Znači, nemojte da u tom delu i sa svim, naravno, strankama. Znači, bez obzira na njihovo političko opredeljenje, upravo i takva platforma i ova dokumenta koje smo sada usvojili idu u tom smeru. Zahvaljujem se. Da li neko još želi? Gospodin Jaković, izvolite. Ako smo došli do tačke razno, da li mogu da hvala? Da iskoristim priliku kada su prisutni ljudi iz ministarstva i iz Agencije za energetiku, jer ja sam dobio ovaj dopis ljudi koji se bave solarnim panelima, obnovljivom energijom i tako dalje. Oni su ovdje izanalizirali ovu uredbu i kažu šta je sporno. Sporno je da se građani osjećaju prevareno vezano za solarne panele, jer već mnogo od njih je instaliralo i nemaju neki benefit od toga. Problem je naknada za posticaj povlaštenih proizvođača električne energije i naknada za unapređenje energetske efikasnosti. To je jedan od problema. Koliko se sećam, mislim da ste ukinuli PDV na električnu energiju koju mi proizvedemo, pa EPS nam vrati ponovo, a akciza je ostala. Tako da je tu isto problem. Znači, to sam podveo pod naknada za obračun. Takođe je pristup u distributivnom sistemu za razliku preuzete električne energije, takozvana mrežarina je visoka i plaća se isto kao za obične kupce, što nije u redu. I ja ću biti slobodan da u pisanom obliku ministarstvo ovo podnesem. Takođe i taj presek 1. aprila koji se pravi, tada ono sve što nismo vratili iz sistema i potrošili, to EPS knjiži kao vanredni prihod, ne plaća proizvođačima. Šta je smisla od toga? Korišćenje električne energije je isključivo u tarifama kojima se i proizvodi. Znate, ne može noću da se proizvodi struja bez danju. Znači, vi ste prinuđeni da danju koristite, a noću ne možete to da koristite, tako da je i to problem. To je onako ugrubo u načelu rečeno i još jednu stvar imam da vam predočim, pošto sam ja radio jedan video zapis gore u Ivanjici gde živim. 1911. godine je među prvima izgrađena mini hidrocentrala i osvetljavala je Varošicu, Ivanjicu i to je u to vreme bilo moderno. Ta mini hidrocentrala je rekonstruisana i u punom je pogonu, proizvodi 200 kW. Takođe, 2018. godine EPS je izgradio novu mini hidrocentralu, nije ucepljena ta reka, nego je slobodnim protokom napravljena brana, zaustav i tako sve, proizvodi oko 670 kW. Odlično, jel? A samo imamo jedan problem, što to ne radi. Nisu pustili ljudi u pogon. A evo ja sad koristim priliku da sve one koji se busaju u grudi i govore kako mi treba da vodimo računa, da gasimo sijalice, jeli, da malo razmisle o tome. To je oko 1.000.000 evra na godišnjem nivou budžet Republike Srbije uskraćen, odnosno ne koristi se struja. Ja sam pozivao i lokalnu vlast, a evo sad koristim priliku i ovu centralnu, dajem svoj doprinos kao opozicionar, jer
Ako takve stvari ne čujete, možda i ne znate da postoje. Evo sad čujete i nadam se da ćete nešto preduzeti. Hvala vam na razumevanju. Zahvaljujem se, gospodine Jakoviću. Da li se još neko javio za reč? Izvolite. Samo se predstavite zbog kolega. Aha, e, dobro, zahvaljujem se. Dame i gospodo, uvažena predsedavajuća, odnosno predsednice, ja sam Branimir Jočićević i u ime poslaničkog kluba Demokratske stranke, inače sam profesor na Hemijskom fakultetu i predajem upravo goriva. Bavim se naftom, bavim se ugljevima, bavim se gasom, bitumnim škriljcima i predajem isti taj predmet i na Univerzitetu u Banjoj Luci. Mislim da bi bilo korisno za naš rad u budućnosti da se na neki način predstavimo. Naravno, obično se to radi kada su manji skupovi tako što svako kaže svoje ime i prezime i čime se bavi da bismo znali u budućnosti kako da, kome da se obratimo kada su neke interesantne teme na dnevnom redu, ali možda je praktičnije i to je moj predlog da svako od nas vama na neku mail adresu ili na neki drugi način pošalje kratak CV u kome bi stavio akcent upravo na taj neki energetski deo iz svoje radne biografije da bismo prosto znali kako u budućnosti što bolje da međusobno sarađujemo. Zahvaljujem se. Zahvaljujem se, gospodine Vučićeviću. Da li se još neko javio za reč? Izvolite. Ako nisam zakasnila sa javljanjem, ja sam samo htela da se zahvalim na pozivu na ovaj skup osnivanja Parlamentarnog foruma za energetsku politiku Srbije. Moje ime je Svetlana Bačanin, dolazim iz GIZ-a i htela bih da se zahvalim što ste prepoznali našu dugogodišnju podršku kao Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju i da dodam da ćemo mi biti tu i dalje za podršku radu vašeg foruma. Takođe mi je drago, gospođo Tomić, da ćemo i dalje sa vama nastaviti ovu saradnju, tako da eto, samo sam htela da pozdravim dalji rad ovog foruma. Hvala lepo. Zahvaljujem se, gospođo Svetlana. Mnogo je učesnika koje je učestvovalo u radu GIZ-a, ali moram da kažem da su oni jedni od prvih u stvari pomogli kada smo se osnovali 2015. godine za izradu energetskog pasoša za ovu zgradu Skupštine, za predsedništvo i za Palatu Srbije. Na osnovu energetskog pasoša i tog dokumenta, recimo, Skupština Srbije je zamenila led rasvetu, ali može da uradi i druge adaptacije kada su u pitanju, recimo, energetska efikasnost zgrada. Na osnovu tih dokumenata, znači, ne možete da dobijete građevinsku dozvolu za bilo koju adaptaciju kad je u pitanju Palata Srbije, za koju znamo da je veliki potrošač električne energije. I to je ono što počinjemo od tih najvažnijih dokumenata koje, eto, uz pomoć GIZ-a smo negde odmah na početku prepoznali da je bila potreba, a oni su zaista izašli u susret i pomogli u svemu tome. Kasnije su uvek bili tu uz nas kada je trebalo zaista da se obezbede eminentni izlagači po različitim temama ovde u Skupštini Srbije i kada smo zaista imali prilike da odemo u Baden-Württemberg i da vidimo najbolje prakse kad je u pitanju energetika, kakav je to energetski miks i kad je u pitanju bio ugalj i kada su u pitanju bili obnovljivi izvori energije. Tako da, mislim da je od velikog značaja da tu dalju saradnju nastavimo, pogotovo sad u ova turbulentna vremena, kada svi negde žele da sprovedu reforme energetskih politika i kada su primorani očito novim dešavanjima i novim krizama koje su počele od pandemije, pa energetike, pa do ratnih dešavanja, poremećaja na tržištu lanaca, dobavljača, koja izaziva velike inflatorne udare. I samim tim mislim da, eto, time u stvari pokazujemo da imamo o čemu da razgovaramo. Što se tiče ovoga što je gospodin Jakovljević rekao, mislim da nam je od velikog značaja da mi ovde čujemo stvarno stanje na terenu i tamo gde ima problema, da ih rešavamo i tamo gde nema problema, kao primjer i dobre prakse, da se čuje ovde u Skupštini. Eto, to je. Da li se još neko javlja za reč?
Ja se izvinjam, samo bih da se zahvalim i Beogradskom fondu za političku izuzetnost sa kojima smo sproveli u uskoj saradnji sve naše aktivnosti. To ne bi bilo dobro zaboraviti. Ja sam mislila da će Lidija sama da se javi, ali dobro. Oni su stvarno uvek tu pored nas i mislim, evo izvolite, javite. Sada sam svakako i planirala da se javim kada završi gospođa Svetlana. Moje ime je Lidija Radulović, dolazim iz, da kažem, Beogradskog fonda za političku izuzetnost, koji se sada zove Fondacija BFP za odgovorno društvo. Zahvalila bi se na sadašnjoj saradnji i svakako sam ja želela i jednostavno i da vam čestitam na nastavku foruma i da predložim da eto jedan od narednih sastanaka bude zajedno sa Ministarstvom energetike i rudarstva na nacrtu plana, integrisanog plana za klimu i energiju koji bi trebalo da uskoro bude objavljen. I tu priču smo krenuli i prošle godine, tako da se nadam da ćemo moći da nastavimo da razgovaramo na ovoj temi i da nastavimo diskusiju i da doprinesemo ovom dokumentu. Hvala puno. Evo imamo kolegu još jednog. Ja se zahvaljujem. Prvo da čestitam na izboru vama, predsjednice, i mislim da je ovo zaista dobra prilika da progovorimo o svim važnim temama, posebno ovim koje se tiču energetike, i jako je dobro što ste kazali da prenesemo i neke stvari ili iskustva sa terena. Mislim da bi možda dobro bilo u narednom periodu promišljati o tome da se podjednak fokus stavi na cijeli prostor Republike Srbije, posebno na uzvišenja, jel tako, na visinske zone gdje nam nije podjednaka energetska snaga. Recimo, ne mora se svaki puta dešavati samo interventno, iako je to pohvalno, kada dođe predsjednik Republike da se insistira kod njega, pa da on upotrebljava svoj autoritet da se na Pešteru, recimo, uradi jedna ili dvije trofostanice, a mimo toga da se ne ulaže u taj kraj. To je jako dobro što se dešava, ali to bi trebalo biti jednostavno i bez predsjednika njegove intervencije stalna obaveza oni ljudi koji se bave energetiku, EPS-om i tako dalje. Mislim da imamo velike probleme kada su u pitanju upravo te visinske zone, da podjednaka snaga energetskog kapaciteta, posebno struje, bude kod nje, i isto tako u gradovima gdje dosta dugo nisu rađene rekonstrukcije energetskih mreža. Recimo, gradovi se enormno uvećavaju, gdje, boga mi, ponekad postoji opasnost od vrlo često kolapsa i tako dalje. Tako da nam je ovo dobra prilika da ukažemo na te stvari kako bi se preventivno, blagovremeno mogle rješavati kroz sisteme, a ne da čekamo samo urgencije i tako dalje. I što nam je jako važno, recimo, da pričaju pozitivnim stvarima. Evo, mi se u Novom Pazaru i ostalim gradovima radujemo i željno iščekujemo da nam prođe ovaj gas, da je konačno i građani dobiju jako kvalitetnu mogućnost da se kroz taj energent snabdijevaju. I da još jedna stvar vrlo važna, pored svega ostaloga, ali zaista kvalitetno, da se pored energenata povede računa, recimo, i o tome možda trebamo pričati, o zaštiti životne sredine, upravo onih ajde kažemo proizvođača koji, čini mi se, nisu dovoljno svjesni onoga što rade, posebno ako imamo urbanim zonama, recimo peletare i tako dalje, koje proizvode neku energiju, ali isto tako truju gradove. I recimo iz tih razloga je moj grad Novi Pazar zadnje vrijeme možda najzagađeniji u Evropi, i tome se treba zaista onako posebno posvetiti i dati možda neki segment da na cijelom prostoru Republike Srbije imamo podjednaku prisutnost i da vodimo računa da, dakle, šansa za dobru energetiku i razvojnu i ovu preventivnu bude na cjelokupnom prostoru države. Hvala. Zahvaljujem se. Pa mi sad energetiku više ne možemo da posmatramo bez zaštite životne sredine, tako da tu je u stvari taj deo, mislim, za nas interesantan, s obzirom da sad imamo i političke stranke koje se bave ovim temama, i vrlo bi bilo interesantno da čujemo njihova stanovišta po tome kako da održite i ovo što kažete vi, energetsku stabilnost i dopremanje, a da zaštitite praktično sve standarde koje podrazumeva životna sredina, i to je i na kraju krajeva da budžet ne oštetite, nego da bude to jednostavno na održiv način. Eto, to je taj, to su sve to teme koje za nas predstavljaju
veliki značaj. Ja, ako nema više prijavljenih, ili nema više prijavljenih, nema, pozvala bih vas sve na kafu ovde iza, znači u, iza vrata. Da, a posle toga ako hoćete da se pridružite, s obzirom, mislim, festival igre sad počinje, u holu možete i to, eto. Hvala vam puno na današnjem sastanku i na učešću. Znači...